Ništa povoljno, Bogan. Oni će to potrediti kako se još urlju. Ja još 17 ima u razinu, 12 pa ćemo vidjeti. Ne verujem da će išta biti bolje. Ne verujem. To je dokaz. Uvijek su bili protiv nas i djavaj. To je tako kako je, jel? Ma ništa, Bogan, viš da je ovo sve naopak. Sve pokrenuo, damo. Nam je Srbe da ih pobio kompletno, ovaj dabak stočuva, ja ovo nisam vidio nikad u životu ovako. Pa se ti bori, pa ne bori ili džabaj, ne mreš ti s lopovima na kraj izaći, vidi da je sve okrenulo naopako. Ništa ja ne očekujem, ni to politiku razumijem. Ništa ja ne očekujem, ni dobro vidim, ni dobro čujem. Ne znam iskreno, to je viša sila koja o tome odlučuje. Nemoj ništa. Pa očekujem oslobađajuću kaznu. Dugo su oni u zatvoru već. Nemaju oni pozadnje. Mislim da će doći polako kući.